Eu asta mi-am dat la un oc. Neciu! Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas su nam ponovno stigli paketi sa AliExpressa. Ajaj, evo nam poštara. Da vidimo šta je ovdje. Evo. E, super, ovo mi je stiglo. Pogledajte ovo, izgleda ovako. Pošto ja sam mršavija i onda mi je sve u struku široko. I onda zakačite ovo. I onda vam bude taman. Ovo mi je baš bilo potrebno. Čim sam vidjela da ima tako nešto, nisam ni znala da postoji. Ja sam to odmah naručila. Da vidimo šta je ovdje. Mislim da već znam šta je ovdje. Ovo je beauty blender koji sam naručila. Ova je ovako belo rozi. Te kao ide od svetlije na tamnije. Da vidiš. Idemo na sljedeći paket. Ovo je nešto čudno, ne znam gdje smijem da ga secnem. Da li stikeri oni ili cvetovi. Idemo mi na sljedeći paket. Šta ću, sve sam razdelila. Ovaj neki debel. Može, taj mi je najgadniji. Evo ga, vidi šta sam naručila. Naručila sam četkicu. Ima ovdje ovakav delić i ovdje je ovaj kao ravan. Čini mi se da je dobro, pa vidjet ćemo sad kako će šminkati. Ali ovako baš slatka je. Kiša. Dobra fora. Ovo su stikerčići što sam naručila za nokte. Imaju neka srcu lenca, piše nešto. Lele, šta je ovo? Ovo je onako malo poteže. Šta je ovo? Poteže. Imam osjećaj kao slime neki. Oho, sam sek. Zamali sam odsekla. Ali dobro u kesici. Hula hopke. Hala hopke. Baš su lepe, ne znam sad da li se vidi lepo na kameri boja, ali drečave su nešto kao na žuto. Mislim da je na kameri više zeleno. Sada je sve za njega. Sve što stigne to je za njega. Neću ja! Jo, ova si me udarila u oko! Neću! Sad ti ljubi, sad!